Prvi put sa nama u ovoj emisiji je Bojana Ruvidić, studentkinja treće godine snimanja i dizajna zvuka na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Bojana ima 20 godina, iz Stare Pazove je, bila je sjajan đak osnovne škole Pinki, paralelno je pohađala dve srednje škole, gimnaziju u Staroj Pazovi i srednju muzičku školu Dr. Vojislav Vučković u Beogradu, vokalno-instrumentalni smer klavir. U obe bila izvanredan đak i nosilac zvukove diplome i sada izuzetan student sa prosekom 9,91. Dobrodošla u društvo dobrih primera iz naše sredine. Hvala što ste me pozvali u emisiju, bolje vas našla. Čestitam na ovako izvanrednom uspehu Hvala. I na sadašnjem ovom proseku 9,91. Mogla si da biraš šta ćeš da studiraš, bila si Vukovac i gimnazije, muzičke škole. Zašto baš dizajna zvuka? To uopšte nije lako upisati. Kako ti izgledalo? Pre svega, kao što ste rekli, da sam išla paralelno u dve srednje i samim tim sam imala i neka dva puta koja se isto tako račvaju. Iz gimnazije sam mogla da biram bilo koju prirodnu ili društvenu nauku, a sa muzičkom sam mogla da odem na muzičku akademiju pa da biram da li ću nastaviti klavir kao vokalno-instrumentalni smer ili da pak odem na neki teorijski. Tako da, vremeno sam shvatila da mene dovoljno ne privlače ta dva puta i krajem treće godine sam pokušala da se pronađem u nečemu novom. Imam tu sreću što poznajem našu sugrađanku Anu Anastasov koja je studirala isto snimanje i dizajn zvuka i nekako sam propratila njen rad i interesovalo me je šta je to snimanje i dizajn zvuka. Ulazila sam i na sajt Fakulteta dramskih umetnosti. Također, kako sam se i pripremala, ja sam zvala studente koji su tada bili na snimanju dizajna zvuka i dolazila sam do raznih kontakata. Jednostavno, želela sam da čujem svačija iskustva i tako sam se nekako snabdevala informacijama o tom smeru i sve više i više me je privlačilo i onda sam stvarno u četvrtoj godini izdvojila maksimalno vrijeme da se pripremim za prijemni. Dobro, kako izgleda taj prijemni? Prijemni kod nas traje nedelju dana i to je nešto što zvuči kao bauk. Imamo 5 krugova i nakon svakog strepimo da li će naše ime biti na toj listi, ali mogu vam reći da je meni prijemni stvarno bilo jedno od prijatnijih iskustava i koje ću zaista pamtiti. Mislim da je tamo najvažnije da prikažemo sebe u najboljem svetlu, naravno, gde god da se prijavljujemo i da pričamo nešto o sebi i da prikazujemo, pokazujemo interesovanje, ali isto tako je bitno i da budemo iskreni prema sebi, da li to želimo i koliko želimo. Ja sam znala koliko to želim i mislim da sam uspešno to pokazala pred profesorima koji su tada bili u komisiji. Dobro, konkretno šta se tu zahtevalo od tebe na tom prijemnom u 5 krugova? Da, u 5 krugova. To su eliminacioni krugovi, tako znači je. Neko prođe, da. Neko ne prođe. Prvi krug nam je bio test opšte informisanosti za koji ne možemo konkretno da kažemo spremamo se tako, tako i tako. Postoji neka određena literatura preporučena. Ja sam nakupila sve te knjige i prošla sam sve i radila sam neke online testove kako bih stvarno prošla sve oblasti od sporta, preko književnosti, istorije, geografije i audiotehnike koju smo u krajnjem slučaju u trećem krugu imali kao obavezan, da kažemo, deo. I tako da prvi krug je možda i meni bio najveća strepnja, da li ću ja znati na sve to da odgovorim. U tom smislu meni je gimnazija dosta pomogla što sam ja imala srpski književnost zapravo kao predmet i onda sam prolazila mnoge literature i sve mi je to ostalo nekako u pamćenju koji je pisac, čije je delo i tako dalje. Također, istorija, geografija, neke osnovne i elementarne stvari. A pored toga, spremanje audiotehnike za koje sam, kažem, izdvojila posebno vreme i spremila iz literature koja je stajala na sajtu Fakulteta dramskih. Tako da, da, narednih par krugova je provera muzičke sklonosti i sposobnosti, gde je opet pomogla meni muzička i samim tim sam imala neki mali plusić. Treći krug, audiotehnika, kao obično odgovaranje u srednjoj školi pred profesorima, odnosno sada pred komisijom. Četvrti krug nam je bio da uradimo 3 miksa. Dakle, odlazimo u 3 različita studija, u jednom radimo radiodramu u kome dobijamo
različite zvukove i na licu mesta smišljamo neku priču. Da li ćemo iskoristiti sve te zvukove, na nama je da odlučimo. Drugi miks je bio miks pesme i samo radimo nivoe. Da li će nam biti glasniji bubanj, da li će biti glasnija prva, druga gitara ili da li ćemo i koliko ćemo istaknuti glavni vokal, koliko prateće vokale. I treći miks je bio za film, tako da isto smo radili samo odnos zvučnih elemenata. Dakle, muzike, zvučnih efekata i govora. A gde si to učila? Mislim, gde si ti to pre toga imala priliku da, recimo, vežbaš ili radiš? Toga nemaš ni u srednjoj muzičkoj, ja mislim, u gimnaziji pogotovo. Nigde, nigde. To sam baš spontano radila u tom trenutku. Tu se više oslonite na neku svoju unutrašnju kreativnost. Mislim, od vas se ne očekuje da to tehnički uradite, nego da predložite, ne, u stvari više koliko ste maštoviti kako biste to... Tako je. Da. Ja sam otvoreno rekla profesorima da se nikada nisam bavila time i da ne znam neke tehničke stvari. Nisam znala da radim u programu i samim tim je to za mene bilo toliko strano da sam zatražila pomoć asistenta koji nam uvek budu na raspolaganju u svim tim miksevima, tako da sam radio dramu uz pomoć asistenta odradila, ali ono što je najbitnije jeste da bude vaša ideja. Tako da meni asistent nije mogao da kaže pa ovo se baš i ne slaže ili nije interesantno ili neće tehnički dobro ispasti, nego je on, da kažem, mene slušao i odradio ono što je bila moja zamisa u tom trenutku. Tako da, eto. I bez nekog predznanja moguće je odraditi te mikseve na adekvatan način. Koliko si imao u klasi? 10. Pa to su male klasi, mislim svuda, na Fakultetu dramskih umetnosti svuda malo primaju, to je zato jako teško ući na taj fakultet. To je neka činjenica koja nas može samo malo uplašiti pri izlasku na prijemni, ali isto tako i dati više povoda da se pokažemo u što boljem svetlu i da zaslužimo to mesto. Naravno. Od tih 10. To sve što si rekla podrazumeva da imaš izvanredan sluh i to što si rekla da si se bavila muzikom, isto je važno. Mislim, možda i najvažnije za tu priču. Ali od muzikom se, da bi završila srednju, upisala srednju, moraš da počne se baviš ranije. I kada je to počelo, da li si, mislim, od početka baš bilo toj dilemi da li muzika ili nešto drugo ili si se tako usput, eto. Imala si talenta i vremena. Meni je, ja sam od uvek želela da sviram nešto, zapravo. Prvo sam imala ideju da treniram neki sport, pošto mi je tata sportista, ali nekako je prevagnula ta želja da odem u muzičke vode. I ja sam dosta kasno upisala nižu muzičku školu, gotovo u 5. razredu osnovne škole. I završila si 2 godine. I završila sam onda, po 2 godine sam spajala, tako da onda 5. i 6. razred niže muzičke uklopim sa 7. i 8. razredom u osnovnoj školi. Reći ću da nikad nije kasno i samo je potrebno da se to dovoljno želi i voli. Tako da, eto. Da, uspela si kroz muzičku školu Vojislava Vučković je odlično prošla. Imala si nekih nagrada, nastupa. Tako je. Prvo, spomenula bih to da ja ni u jednom trenutku nisam razmišljala da li ću nastaviti srednju muzičku, pošto naravno i kad upišete nižu muzičku nije obavezna srednja muzička, a meni je pak gimnazija bila prioritet ovde da završim. Ali nekako sam imala tu unutrašnju težnju i želju da nastavim da se bavim muzikom, jer klavir nisam želela da ispustim iz prstiju. I otišla sam na prijemni, upisala sam srednju muzičku i eto tako je došlo nekako da idem paralelno u 2 srednje, ali u jednom trenutku nisam posustala, tako da opet ponovit ću da je jako bitna želja i volja za sve to. Dobro, ali to je veliki angažman. Ti imaš mnogo posla. Pretpostavljam sam da si putovala u muzičku, da? Jesam, da. Naprimer, i vežbala koliko sati? Da, imala sam sreću što mi se smene nisu poklapale. Naprimjer, kad su mi neki predmeti u muzičkoj školi, nisu se poklapali sa terminima kada sam, recimo, u prvoj smeni u gimnaziji, tako da sam išla na izmenično. Pre podne gimnazija, posle podne muzička ili obrnuto. Pre podne muzička, posle podne gimnazija. Autobusom se putovala? Autobusom, da, svakog dana. I zato sam i navikla. Recimo, ja sad i na fakultet putujem. I dalje sam u Staroj Pazovi, živim sa roditeljima i sestrom. I
I stižeš? I stižem, da. Tako da mislim da je tu sad stvar navike. Tako da u muzičkoj, što se tiče, vežbala sam i kada završim nastavu. Recimo kad sam druga smena, posle obaveznih predmeta, ja ostanem u nekoj učionici da vežbam ukoliko je slobodna. Pa to bude neka 2-3 sata maksimalno, zato što već nas stigne umor i onda da bih se spremila i za sutrašnji dan ako je gimnazija. Pritom i srednja muzička podrazumeva da mi subotom imamo nastavu, tako da nekako dobar deo nedelje je dosta angažovan i to je to. Je li ti bilo mnogo teško da ostvariš taj uspeh da budeš Vukovac u obe škole? Da li ima baš momenta, da li se sećaš da je bilo baš naporno? Mislim da da. Kada dobijem neki novi program i onda želim da što pre naučim te note, da tehnički spremim neko delo i onda se malo više posvetim klaviru, a malo nešto ispustim u gimnaziji i onda se sve tako trkamo jedno sa drugim, ali na kraju, eto, sve sam uspela da nekako ostvarim i na jednom i na drugom polju. Ali mislim da je sve stvar rasporeda. Ja sam imala jasan raspored, sednem jedan dan i pogledam sve predmete u gimnaziji, sve predmete u muzičkoj i kažem, pa dobro, sad, nedelja, ako ti je jedini slobodan dan, ti ćeš učiti to, to, to i to, od tad, tad i tad, vežbaćeš toliko i toliko i nekako ispunim tu neku svoju formu, tako da mislim da je to moj ključ za uspeh koji sam ostvarila. Sad, ne znam, svako individua za sebe i svako će raditi na neki svoj način koji mu prija, tako da, eto, ja sam tako pronašla svoj. A će morati da radi? Morat će. Kako tako? Preskočila si odgovor na pitanje o nagradama u muzičkoj školi, a bilo ih je. Bilo ih je. I ja bih izdvojila nagradu na republičkom takmičenju 2018. godine u muzičkoj školi Stanislav Binički, gde smo moja drugarica, violinistkinja Jana Vukićević i ja osvojile prvu nagradu. To je jedno divno iskustvo. Ja nikada nisam imala neku težnju za takmičenjima da se pokazujem i da nekako vijam to prvo mesto, ali nekako sam, njom mi je bilo mnogo lakše zato što je ona išla na takmičenja i jednostavno dala mi je taj vetar u leđa i onda smo zajedno eto, došle do tog prvog mesta. Zapravo jako sam se osjećala sigurno uz nju i mislim da je to jako bitno i sa kime sviramo. Tako da i privatno smo jako dobre drugarice, tako da mislim da je i to bitno. Koliko ti se dopao taj javni nastup? Nastupala si u Skupštini grada Beograda i na Kolarcu, što je prestižna stvar. Da. Za mnoge muzičare pogotovo. U Skupštini grada sam takođe svirala sa Janom. Na Kolarcu, nažalost, nisam svirala kao pijanista i u nekom kamernom sastavu, nego sam bila deo hora. Ali to mi je podjednako drago koliko je i sviranje sa nekim, zato što sve te probe i pripreme i samo druženje pre, tokom i posle nastupa na Kolarcu je stvarno neprocenjivo. Baš ću pamtiti te dane i evo sad kad se setim, ja se sva naježim koliko mi je drago. Tako da, eto. A ono da je zvuk na Kolarcu najbolji, je li ima u tome istine? Mislim da je akustična dvorana, da je izvanredna za nas. Ja bih se složila sa tim. Ali opet, s druge strane, kada nastupate, mislim da toliko i u tom trenutku nisam razmišljala sad o akustici prostora, a nažalost, zbog cele situacije sa koronom, dugo nisam bila u Kolarčevoj zadužbini, nisam išla na neke nastupe, ali sigurna sam da sada kad bih otišla, da bih obraćala pažnju na to definitivno. A sada ti to profesija. Tako je, da. Da. Snimanje dizajna zvuka, je li to uvek povezano ili može biti samo snimanje bez dizajna i uopšte nam objasni što dizajniranje zvuka. Mislim, jasno nam je kad se to odnosi na, ne znam, doterivanje nekog glasa pevačkog i tako dalje. Na primjer. Da, ali neki zvuci su, da kažemo, dobri sami po sebi ili ti trebaju onako i baš kakvi jesu? Na primjer, snimanje može da se odvoji od dizajna zvuka i dizajn zvuka može da se odvoji od snimanja. Ali nekako u podsvesti moramo imati i to da će neko taj materijal koji mi donesemo sa snimanja obrađivati. Tako da je u svakom smislu potrebno da se nešto što bolje snimi da bi na kraju našem kolegi u postprodukciji koji obrađuje sve to
bilo lakše u neku ruku. E sad, šta će se desiti sa tim zvukom? Da li će taj zvuk biti namerno distorziran? Da li će biti iskorišćen ovaj ili onaj način? To je sad idejni neki proces. A što se tiče nekih zvukova koje ne diramo, odnosno ostavljamo takve kakvi su, to recimo mogu biti neki ambijentni zvuci sa terena. Na primjer, kad snimamo neki film, seriju ili nešto dokumentarno, pa, na primjer, nalazimo se u nekoj prirodi koja ima nešto svoje specifično, mi ćemo snimiti taj ambijentni zvuk i kao takvog ćemo ga i koristiti. Jesi učestvovala u nekom od takvih snimanja što si pomenula? Jesam. Serija, ne da. Znam. Nisam bila na profesionalnim setovima, ali dosta radim sa svojim kolegama, studentima i stvarno sam zavolela te studentske setove. Nekako posebna je ta energija i sa jedne strane i sa druge strane. Svi se tu nalazimo i nekako meni to jako prija. Volim da se družim, a s druge strane i volim da pomognem, tako da studentski setovi su mi baš bili dragi. Sada ulazim već u priču dizajna zvuka, tako da vidjet ćemo šta će me ponajviše privući. Imam još 2 godine pred sobom, tako da vidjet ćemo. Da, treća je tek počela. Jel imate dobru opremu? Da. I da i ne. Samo je pitanje koliko će to da svako od nas čuva i neguje. Mislim da je jako bitno da imamo tu neku dozu odgovornosti kada odemo na snimanje sa opremom sa fakulteta, da je u istom stanju i vratimo. Tako da ja se lično trudim da to tako i bude. Kako je, čak i dobijem spakovano, ja ću je tako vratiti. Odgovorno. Tako da, to je to. Da, šta ti se više dopada? To baratanje, da tako kažem, sa zvukom prirodnim, iz prirode ili, ne znam, iz urbane sredine, ili prosto proizvodnja zvuka na neki način? Ovo je interesantno. Mislim da je jedno i drugo polje, ali ja volim da sve ima neki svoj red, to opet verovatno povezujem sa tim svojim pravljanjem rasporeda i tako dalje, ali mislim da bi čak i neko eksperimentisanje bila dobra opcija. Ali se još nisam isprobala u tome, tako da vidjet ćemo. Sada imamo predmet koji zahteva upravo takve neke vežbe koje nemaju definisane zvukove ili definisanu priču, već ide nekom apstrakcijom. Tako da vidjet ćemo da li će me privući taj put, na primjer. Preslušala sam tvoju radiodramu Čaure. Ne kažem tvoju, ali to je timski rad, tako? I stvarno se zvucima dočarala izvanrednu dinamiku, ubedljivo je, emotivno, sve to zajedno. I čini mi se da voliš radiodramu. Da, poprilično mi se dopala radiodrama kao takva forma. Mi smo imali radiodramu i da priložimo na prijemnom, ali od svega 2 minuta i u tom trenutku kada nisam znala ni program, ni da koristim mikrofon, gotovo ništa nisam znala, nekako napravila sam tu svoju pričicu i drago mi je da su profesori u komisiji razumeli šta sam želela time da kažem. Sada, kada sam na studijama u 2. godini već znala neke osnove i u programu i kako funkcioniše zvuk generalno i kako možemo da se igramo njime, postalo mi je vrlo interesantno da sada neku svoju priču stavim u tih 10 minuta. To nam je bila i ispitna vežba i ja sam... Čekaj, si ti kompletan autor te priče? Ja bih rekla da... Da li i scenariju tvoj? Da, jeste, scenariju jeste moj, ali priča, sama srž, odnosno košmar, koji je, da kažemo, i centralni deo moje radiodrame, je uzet iz knjige, odnosno romana Kathy Zan, Nikad ne reci nikad, ali ja sam tu priču smestila u neko drugo vreme. Tako da može se reći da je moje autorsko delo. Jesi ti angažovala glumce, birala glasove? Jesam. Zapravo, bilo mi je jako interesantno i tražila sam određenu boju glasa i za Saru kao glavnog lika i za njenog momka. Tako da sve to ima neku svoju priču u kojoj sam se ja maksimalno posvetila i zadovoljna sam zapravo rezultatom. Je li to bila neka ispitna priča? Mislim, zašto je ta Čaura, zašto si to radila? To je nepunih 10 minuta radiodrame. Je li to bio neki zadatak ili... Nije, ne, ne. Bila je potpuno slobodna tema. Mogli smo da pričamo o bilo čemu.
I ukoliko neko od studenata nije imao svoju ideju, svoju priču, svoj scenariju, mogli smo da dobijemo već neka dela koja postoje, ali ja sam eto čitala taj roman i razmišljala sam i stalno kad čitam nešto, naravno da stvaram slike u glavi, ali ono što je interesantno, ja sam zamišljala i zvučno. I tako sam u autobusu, u jednom trenutku je meni kliknulo i kažem, pa ja bih mogla zapravo da ovo uzmem za svoju ispitnu vežbu i da vidim šta ću uraditi od toga. Ako ne uspe, ništa, krenut ćemo sa nekom drugom pričom, ali eto, na kraju mislim da je kao celina ispunjeno i da se razume. Dobro, odlično, mislim. Dobro, ima i lep kraj, optimističan, što je isto fino, da. Odlično zvuči i mislim da je to možda zapostavljena forma. Danas, mislim, retko se sluša, retko se emituje. Možda samo da radi o Beogradu kod nas. Samo mislim da radi o Beogradu, da održava tu kulturu, tradiciju. Vi ste imali ili niste imali priliku da uđete u Radio Beograd, pogotovo u njihovu arhivu? Nismo imali priliku, nažalost, zbog pandemijske situacije. Profesor jeste pričao dosta o Radio Beogradu, prošli smo celu istoriju, ali, nažalost, zbog takvih uslova nismo uspeli kao grupa da odemo i da posetimo Radio Beograd. Ali nadam se da će nam možda biti, da će biti neke prilike da odemo i da vidimo to. Učestvovala si verovatno u nekim zajedničkim projektima, ovo je samo tvoj, ali koje pamtiš, recimo, da ste radili na katedri ili kod nas na fakultetu se u stvari katedre sarađuju, prosto se takav fakultet, tako da vam trebaju glumci, reditelji, svi ste tako zajedno tu nešto. Ima vas malo sve zajedno. Sve malo i svi sve radimo. Tako da, upravo oni studentski setovi koje sam spomenula, tu budu i studenti sa režije, produkcije, sa kamerem i sa zvuka, glumci. Tako da, to mi je nekako bila možda i prva ljubav. Zaista su mi se dopali ti setovi i svi koji su zvali, pa ko može da snima zvuk? Ja ću. Tako da, to mi je bilo vrlo interesantno. S druge strane, radili smo i Flux Radio prošle godine koji organizuju studenti sa smera produkcija za pozorište, radio i kulturu. Tako da, to je bio neki njihov projekat u koji sam ja isto, da kažemo, uskočila da snimam zvuk i kasnije sam obrađivala te njihove emisije, tako da, eto. Dobro, i sad šta ti se čini sad? Mislim, kako vreme prolazi, verovatno ti se odvajaju neke oblasti koje ti se više dopadaju, manje. Kako sad stvari stoji u toj saradnji, šta ti se sviđa najviše? Da, sad se ta ljubav sa setova malo preliva na zapravo samu postprodukciju, odnosno obradu zvuka, gdje sam radila par projekata, odnosno studentskih kratkometražnih filmova, ali ja ostavljam vremenu još i sebi malo prostora da vidim da li ću se pronaći možda u muzičkoj industriji, s obzirom da smo u trećoj godini dobili predmet snimanje muzike i samim tim je to za mene jedna nova grana, tako da vidjet ću koliko će me to privući. S druge strane, dobili smo i scenske događaje što nas vezuje za pozorište, tako da opet eto, te dve grane još nisam uspela da istražim, pa ćemo vidjeti do kraja četvrte godine. Mislim da će mi se izdefinisati ta slika i kojim putem ću sigurno krenuti. Kada vaši radovi izlaze u javnost, tako da kažemo, zato što jeste sa Fakulteta dramskih umetnosti, neke su drame postavljene na velika pozorišta, na javne scene. Tako je. Kada to što vi radite sme da se vidi, može da se vidi? Ove tvoje drame nema na YouTube-u? Nema. Mislim, može biti, ali opet ne znam koliko bi to javno bilo moguće. A da, to je pitanje kad vi to smete, da li smete. Ne bi sigurno bilo na nekom mom privatnom nalogu. A s druge strane, postoje projekti koje studenti šalju na festivale, na neka takmičenja. E sad, nekoj široj javnosti, to već ne bih znala tačno da kažem, ali postoje neke projekcije, na primjer, u Komak dvorani. Znam da studenti, recimo, sa filmske i televizijske produkcije puštaju svoje klasne filmove, također i studenti sa montaže. Tako da, to bi, recimo, bio neki dodir sa javnošću, ali sad u nekim većim salama ne bih znala kada to tačno biva. Dobro, pošto ako je neko zainteresovan da vidi o čemu se radi, tako je, da ima priliku. Kao predstavnik svoje katedre si se baš vratila nedavno sa Pala. Ovo predstavnik svoje katedre znači da ti je izabrala neki profesor katedra
Nisi se sama prijavila, to pretpostavljam da su te kao odlična studenta. Da. Dobro, je li svima još uvijek desetoro, kako ste upisali? Jeste ostali ili ste se malo osuli? Devetoro, ali jedan kolega je zapravo igrom slučaja nekih privatnih morao ipak da pređe u godinu ispod. Znači ostajete uglavnom, kako ali upišete. Da, svi smo ostali. E da, kako je to izgledalo na Palama? Šta je to bilo tamo? Da, to je filmski kampus koji organizuje Kinoteka Republike Srpske i ovo je bio 10. kampus. Okupljaju se studenti sa fakulteta dramskih, sa Akademije umetnosti iz Sarajeva, iz Banja Luke i sa Cetinja. Jedno divno iskustvo sa divnim predavačima, sa divnim kolegama i rekla bih bogatstvo u tom smislu da smo imali priliku da čujemo i da dobijemo neke savete od zaista velikih ljudi našeg sveta, a s druge strane i da upoznamo kolege sa kojima ćemo, nadam se, kad tad i raditi. Na primjer, šta je tebi tu bilo najinteresantnije iz tog što ti kažeš velikog sveta naših umetnika? Nama je recimo predavač bila Tanja Bošković, glumica. Nažalost, nije bila predstavnika sa katedre glume, ali je pričala jednu univerzalnu priču za sve nas. Zar nije ona sa katedre glume? Mislim, nije više na katedri glume, ali je nije. Glumica. Dobro. Glumic, tako. Ali nekako postavila se da nam kaže jedan univerzalni savjet, a to je da gajimo tu neku istrajnost i iskrenost prema onome što volimo i što radimo. Također bio je tu i Lordan Zafranović, reditelj i scenarista, pa smo gledali i njegove filmove, neke od njegovih prvih radova. Jeste inače ranije gledali njegove filmove i kod vas? Ja nisam, iskreno. Nisam, ali bilo je kolega koji su bili i koji ga već dugo prate, tako da je to bilo baš čast. Dobro. Tako da ne znam šta bih još dodala, ali sve u svemu jedno divno iskustvo koje je to trajalo 5 dana, ali sve što je lepo kratko traje donekle, tako da... I ranije si bila kao predstavnik katedre negdje ili je tvoja katedra organizovala nešto? Jeste. Zapravo studenti opet sa katedre pozorište, sa katedre za produkciju za pozorište, radio i kulturu su organizovali FDU Revoluciju. To je bilo prethodne godine i onda smo kolega i ja sa moje katedre i još po par studenata sa svake druge katedre išli u Arilje i u Šabac, gdje smo srednjoškolcima pričali o našim smjerovima, nešto malo o prijemnom, nešto malo o struci i ko je šta ima od svojih nekih primjera i materijala da priloži. To smo im puštali kako bismo im više dočarali to o čemu smo pričali. Dobro, i kako ste se snašli u toj ulozi predavača? To kako je, ste čitali pedagoški bilo, rad? To je bilo naše prvo javno izlaganje o jednostavno smjeru i o profesiji kojom se bavimo i kojom ćemo se baviti. Tako da mene je malo tu držala neka pozitivna trema. Da li ću reći sve što je potrebno? Da li ću reći sve što je ispravno? Zato što sam vrlo mlada i, da kažem, moje iskustvo je nedavno krenulo u cijelom ovom svijetu. Tako da samo sam željela da nekako i za svoje vizure prenesem znanje, a opet, ukoliko neko želi više da se informiše, sigurno može preko naših profesora ili u krajnjem slučaju da dođe, da studira pa da se upusti u taj svijet, a meni mnogo prije. Tako da mislim da nisam pogrešila zato što sam ovo izabrala. Odlično, to je takav stav. To ti je ovaj... Vjerojatno si motivisana da napreduješ. Da. Nećemo pitamo sad još taj kod konkretno, pošto vjerojatno još ne znaš, rekla se da ti čekaju nove tako oblasti. Mislim, htjela sam pitam da li si možda ikako pomislila da se angažuješ negde, pošto si pomenula snimanje muzike i tako dalje. Tu ima mnogo komercijalnih i raznih tako drugih mogućnosti. Šta misliš o tome? Mislim da bih se prihvatila svega pomalo. Jer kad završim studije, mislim da je dobro da se i dalje istražujemo, odnosno pronalazimo. Tako da jedino ako mi baš na kraju 4. godine ne bude najjasnije kojim putem želim da krenem i samo time da se krećem, tome da se usmerim, ali nekako ostavila bih sve puteve otvorene da jednostavno
bude posla, a volim da radim, tako da mislim da to ne bi bio problem da se upustim u bilo što što me čeka posle studija. I zato volim ovaj smer jer je vrlo perspektivan, tako da još jedan veliki plus za snimanje i dizajn zvuka. Mi se nalazimo u prostoru Sokolskog doma, ne slučajno. Ti voliš folklor, tako si rekla, i odavno si u folkloru. Od kada? 12 godina igram folklor. I još uvek. Mislim da je to meni genetski upisano. Zato što su mi se i mama i tetka bavile folklorom. Tata nešto kraće, ali opet svi su nekako prošli kroz to. Tako da mislim da je i prirodno meni došlo da krenem na folklor i da jednostavno ta ljubav i dalje traje. I stižeš da vežbaš? Mislim, nažalost, da ima tu dosta odricanja i stvarno nekad ne stignem na koju probu zato što mi ili predavanja budu dugo ili pak imam neke vežbe koje moram odraditi u nekom kraćem vremenskom periodu i onda se ipak pre tome posvetim, ali kad god stignem, ja budem na probi, tako da to je to. I se sećaš nekih putovanja, da li ste imali nešto pre korone, naravno? Odlazak u Belgiju na festivalu u njihovom gradu Luven. Pas Festen se zove festival i jako fin skup i vrlo interesantan, gde su pozvali i folklorne ansamble iz Turske, i Baskici su bili tu, i njihov kud, dakle, iz Belgije, odnosno iz Luvena, i mi iz Srbije. Tako da, opet jedno divno iskustvo, upoznajemo se sa različitim kulturama, pokazujemo svoju kulturu, družimo se, tako da, opet jedno divno i neprocenjivo iskustvo. Znači, stižeš da se baviš tim? Da. Dobro. I što još voliš u slobodno vreme da radiš? Obožavam da pevam. To je jako slatko. Obožavam da pevam i nekako volim, najviše volim da pevam kad sam sama kod kuće. Tad sam najslobodnija, mogu da pevam najglasnije, iz petnih žila, što bi se reklo. A pak kad je tu neko kraj mene, malo se stisnem, ali opet ta ljubav i nekako težnja, ja non stop pevam. Ja dok sam u autobusu slušam radio i ovako u sebi pevušim, samo se trudim da ne ispustim taj zvuk. To ja mislim da bi lepo zvučalo. Pa ja mislim da bi, ali eto, nije uobičajeno da sad neko peva slobodno tako u autobusu. Iako nemam neki problem da pevam pred drugima, samo eto. Navikla sam na javne nastupe. Ja sam čak i u osnovnoj školi bila na mini tini festu koji se organizovao kod nas. I tu sam isto osvajala neke nagradice, tako da nemam problem sa javnim nastupom. Uvek je prisutna ta pozitivna trema, ali kod mene u toj nekoj stvarno maloj meri i nedovoljno da me sad sputava da budem ono što jesam. Dobro. I šta pevaš? Po najviše strani pop. Što bi rekla, Rihanna, Beyoncé, Shakira možda ili... Da, uglavnom strani pop, ali u poslednje vreme sam otkrila i rusku etno muziku. Morala sam da, to jest imamo neki zadatak da analiziramo film i u insertu koji ja moram da odradim se javila ta neka ruska muzika. I kako bih sad proverila da li je to tako, koji su specifični njihovi folklorni tradicionalni instrumenti, otkrila sam dosta nekih interesantnih pesama i sad slušam njihov jezik koji mi je zaista lep. Melodičan. Tako da to je sad nešto na što sam se preusmerila i u slobodno vreme eto slušam ruske narodne pesme. Tako da i ruski je jako lep jezik, tako da možda i krenem da ga učim. Što da ne? Što da ne? Hvala ti na ovom razgovoru i očekujemo da ćemo te videti negde u javnosti ili slušati tvoje radove. Da, slušati. Hvala vam.